Na današnjoj sjednici Vlade Republike Srbije usvojili smo tri važna dokumenta. Jedna uredba koja se odnosi na garantnu šemu, a koja je vezana za 2 milijarde evra, za koje najvećim delom garantuje Republika Srbija, a koji će već od naredne nedelje, dakle od utorka kao prvog radnog dana naredne nedelje, biti na raspolaganju svim preduzetnicima, mikro, malim i srednjim preduzećima. Dakle, obećanje od prošle nedelje koje smo dali da ćemo ove nedelje usvojiti i tu uredbu smo i ispunili. Želim da zahvalim svima i u Narodnoj banci Srbije i svima u udruženju banaka koji su proteklih par dana naporno radili na ovoj uredbi. Ovo je još jedna velika, važna vest za privrednike. Dakle, gospodo privrednici, još jedan deo ekonomskih mera kreće sa implementacijom. Od utorka na raspolaganju vam je 2 milijarde evra garantovanih kredita od strane države, do kojih možete da dođete preko svojih poslovnih banaka. To su inače veoma povoljni krediti na period od 36 meseci ili do 36 meseci sa grace periodom između 9 i 12 meseci i moj predlog je za sve one koji su u problemu ili koji osjećaju negativne posljedice ove krize, izvolite, prijavite se za te kredite, garantuje država Srbija, stoji iza njih, a vi ih iskoristite za likvidnost i za obrtna sredstva ukoliko su vam ona potrebna. Još dve uredbe smo doneli koje su veoma važne, koje se odnose na podršku našim poljoprivrednicima. Takođe, obećanje koje smo dali prošle nedelje, evo ove nedelje smo ga ispunili, dakle 2,6 milijardi dinara preko Uprave za agrarna plaćanja na raspolaganju je našim poljoprivrednicima već od utorka naredne nedelje preko Ministarstva poljoprivrede, tako da pozivam i sva poljoprivredna gazdinstva, sve poljoprivrednike koji imaju problema, koji osjećaju posledice ove krize, da se prijave i da taj novac iskoriste. Taj novac je već u budžetu, taj novac Ministarstvo poljoprivrede može odmah da iskoristi, tako da vas pozivam da od utorka krenete i u ovaj proces. Dakle, uvaženi građani, mi smo sa ova tri dokumenta na današnjoj sednici vlade koja su usvojena potpuno kompletirali celokupnu implementaciju celog paketa ekonomskih mera koje smo predstavili ovde pre samo dve nedelje. Dakle, prošle nedelje uredba koja je bila vezana za odlaganje plaćanja poreza i doprinosa na zarade, uredba koja je vezana za odlaganje plaćanja akontacije poreza na dobit, uredba koja je vezana za isplatu direktne novčane pomoći, dakle, tri minimalne zarade u periodu od tri meseca na račun svih preduzetnika, mikro, malih i srednjih preduzeća i kod velikih preduzeća, kod onih radnika koji su dobili rešenje o prekidu na radu i uredba koja je vezana za isplatu 100 evra svim punoletnim građanima Republike Srbije. To smo završili prošle nedelje i evo sada, izvinjavam se, prošle nedelje takođe prošla je i uredba koja je vezana za Fond za razvoj, dakle 200 miliona evra koje je već raspoloživo privrednicima da ga iskoriste preko Fonda za razvoj. Kamatna stopa kod tih kredita je 1% u dinarima, dakle veoma povoljno, veoma dobro i evo sada kažem sa ovim današnjim uredbama gde je na raspolaganju privrednicima još 2 milijarde evra preko poslovnih banaka i 2,6 milijarde dinara za poljoprivrednike, u potpunosti smo krenuli sa implementacijom ekonomskih mera, kako smo i obećali, nakon samo dve nedelje od predstavljanja istih.